Dobrodošli na Neon Test YouTube kanal. Ja sam Nikola, vaš domaćin. U današnjoj emisiji legenda 90-ih, Kristijan Golubović. Kristijane, dobrodošao. Hvala ti, dobro. Danas smo se sastali da pričamo o tvojoj bogatoj vozačkoj prošlosti. Šta si to sve vozio, šta sad voziš? Pa evo, ja sam još kao klinac sa 6-7 godina krao po kraju svojim, da kažem, prijateljima od oca i poznanicima. Automobili pokušavao, sećam se da sam prvo onaj Renault 4 sa kišobranom, onim menjačem ručnim, gore postavljam pored volana na tabli i pokušavao da vozim. Pa pomešao neke brzine, šurio se niz Zarinsku ulicu i zakucao se, to je bio prva nezgoda ili prva avantura sa automobilom. Doduše, jedva sam i virio iznad table sa visinom. Nagrdili su me i ujaci i ovi i oni i onda je bilo stvarno velikih problema, jer auto je bio od drugih ljudi, nije bio naš. Onda tata se bavio automehaničar je bio i bavio se tim poslom. Uvek je bilo 7-8 auta na lageru koji su dolazili u servis. I znaš kako je ono pre bilo, nema natkrovljen servis, improvizovano iskopan kanal, tu smo ga betonirali, tata se spusti unutra. Ajde, ovo, jednom sam tata bio dole, ne znam kakvo ludilo mi je došao u glavi, ja u prvu, ključ bio unutra, kaže, aj zavergle da čujem motor, da vidim nešto dole ispod auta, ja u prvu. S oni klocni, oduva ja i vrata i od komšije i sve. I tako sam bio baš ono napunjen adrenalinom koje je trebao da se izbaci. I onda pravio sam prvo, eto da kažem, neka sranja sa tim automobilima. Kasnije se dešavalo da iako sam veoma vešt u ovome, da me vuče želja, bio sam se družio sa Mimicom Protićem. On je vozio Grobnik, on je vozio mnoge druge trke. Čak sam jednom bio falsifikovao moje godine, pa sam bio suvozač, pa onda sa suvozača zamenio i njega. Tu smo nešto muvali, neka mu je pokoj duše, on je davno već mrtav čovek, poznati naš trkač. Ja sam oduzeo, tako reći, celu onu reli trku. On je valjda drugi stigao tamo. Šta su uradili, šta su muvali, ja ne znam da li je to bilo. Ali je bilo pakleno. Iznad provalija smo prolazili sa nekih 140-150 krivinčuge. Udaranje, vrata su bila sva izlomljena. Leteli su zgužvani roll barovi. Tako da nekako sam se srodio sa mašinama. Ja auto, ako nije blindiran, meni ne znači bukvalno ništa. Evo sad momentalno vozim BMW-a karavana, M paketić, fin, ima jedno 270 konja, upakovanih u porodičan auto. To je ono ako dođe nužda da se malo stisne gas i da zbrišete, pa i da ga malo olupate, ali on je malo veći. Imate tu mogućnost, ali uglavnom volim te karavane, SUV-ove, kombije, a sledeći moj auto i zadnji koji ću da vozim, po mojoj želji, je kamionet. Sad sam gledao neki Ford, sačuvaj Bože kako izgleda, kao predator da je sišao sa neba i transformisao se u auto. I njega ću da kupim, to mi je bila i želja sad kad sam izašao iz onog šovu biznisa sa televizije, skupio sam novac, tamo sam hteo sebe da počastim jednim lepim kamionetom. Tada je bio u igri onaj X kamionet Mercedes. X-klasa. I njega sam hteo. Međutim, imali su samo na lageru u zlatnoj boji, nisam hteo da ga kaparišem. Ja auto uvek kupujem sad i odmah. I samo mora da bude black. Crno.
Sada kao klinac sam eksperimentisao. Vozio sam prvi Targu Porschea, vozio sam bež Maseratija. Targa je bila crna i žuta. Onda je došao još jedan dečko crvena, čim se tri put pojavi jedan auto, to koji patike kod mene, ja to odmah menjam. Među prvima, eto, 93. sam vozio žutog Lamboa. I sad Lamborghini. I dolazi jedan dečko, ovako poznato ime, po kome i film i serija napravljena, i kaže meni: "Uuu, ali ti je dobar ovaj Porsche." Ja sad mislim, on se zeza sa mnom. Ja kažem: "Brate, ti umeš da razlikuješ konja od vola?" On kaže: "Kako ne, vo ima rogove." Pa rekao: "Čini mi se da si ti ovaj put video konja bez rogova." On kaže: "Kako go, konja bez rogova?" Pa čoveče, rekao, ovaj Lamborghini ima znak ovoga bika, eno, pogledaj. Onda on izašao, video da su vrata na gore. To sam bio u Šidu, 93. godine, sa žutim Lamborghinijom, kada ono, praktično u doba tranzicije, ljudi nisu imali leba da jedu. Tada je bila ono serijski, kao jaka Lancia Integrale, kao, jao, ima Lancia Integrale, ja kažem: "Čoveče, Lambo je Lambo, nema tu šta." Dodaj još 250 konja na to i samo mu uradiš pa-pa. Vozio sam sve motore, vozio sam sve automobile, i čuvenog Veyrona, i to pozlačenog smo vozili sa ne znam koliko hiljada onih cirkona Swarovski u felmama. Taj je bio neki reklamni, samo za spotove i ovo. I bio je u autosalonu u Berlinu. I drug nam dao, to je jedan prostor kao ovo ovde, nešto malo, ali unutar zgrade. Mi smo te naprete nazad, te hteli smo da driftujemo, onakvu mašinu, 1005 konjskih snaga je imao. Bugatti, znaš šta je, mislim, nema tu, to je ono kao krajnja linija. E, sada, prošlog leta sam vozio GTR-a, Nissana, njega zovu ubica Ferrarija, vozio sam sve AMG, Brabus i Schmitzer, moguće mečke BMW. Što se tiče BMW-a, ne postoji model koji nisam seo, imao ili vozio. I koji je najbolji? Onako da je tebi ostao utisak, da si rekao: "E, ovaj je pravi, ovaj bi kupio." Ne bi ga kupio, ali mi je ostavio jak utisak R8 Audi. R8 Audi, da. Racing, on je malo mali i nizak za mene. Ali ovaj što je bio i s kojim sam lupao rekord do Novog Sada, 19:38. 19 minuta 38 sekundi? Da, je bilo, znači, od izlaza do izlaza. Merili su prosek, neki je nenormalan bio. Stvarno, pokido sam. Jednom sam za iglu mogao da napravim jako grozan incident, negde na 270. Mogu ti reći da je to auto jednostavno koji, kad dođeš i na 250 i prešaltaš ga u nižu ili u višu i dodaš gas, on te lepi za sedište. Jednostavno, nikad kod ni jednog automobila, sem vozio sam Avus, Audi, pa kako form je išlo. Frizurica, cipelice, starkice, koleđice, neka Lacosta, Benetton, Carlo Colucci, ono, i onda ti ide po nekom defaultu, smo voleli do kafića gde nas čekale devojčice ili gde si trebao da se reprezentuješ. I garderogom, čukica i motor, da to sve bude čisto, išao si 50-60 na sat lagano, prva, druga, treća, ler, malo žvaka i dođeš do kafića. E, već pred kafićem, gde se skupimo nas petoro, šestoro, sedmoro motora, tada smo, da kažem, blago divljali na prednji, na zadnji točak, lupanje guma do kraja, šlajfovanje, po dvoje, troje, stojeći, diži se, spuštaj se. Ne mogu nikada da ti objasnim kako dupe gori kada
padne s motora, pa guzicu i noge oguliša u farmerkama i salonskim cipelama, pa dođeš kući, ono ovake kraste po laktovima, po obrazima, po guzici, bude slatko, ali ti je najviše žao motora. Zamisli kad ti, koliko smo bili ludi i koliko smo voleli te mašine, da je meni žalijem za mašinu nego što je meni ruka slomljena. Pa jest, i za delo. Da. I onda kažeš, da li smo mi klinci, ali vidiš, sa godinama sazreo sam. Kako su došli klinci, kako ti 15 puta žena ili majka viknu dok daješ te gaseve i ovo, daj bre sine, polako, imaš za koga da živiš, šta divlja, šta ovo, šta ono, malo sam se trgo. Imao sam i 2-3 saobraćajke ovako, udarali me drugi i shvatio sam koliko su ljudi malo pogrešili, a mnogo mogli da nam naude. I onda kažeš, šta mene to da se desilo, da sam nečije dete ubio ili bilo šta drugo. I tako da sam potpuno smanjio gas, znam da podivljam, znam da mu dam i levi i desni, i pod ručnom, i malo i ovako i onako, ali to je po suštoj potrebi kad negde zaista žurim, a da imam čistu situaciju. E sad, kad nije čista situacija, ne bi rizikovao. Ali drsko vozim, znam drsko da vozim, jer sam urbani vozač, reli vozač, i tako da gnjavi me kad je malo kiše, oni svi tuc-muc. Pa onda izađe, gleda levo desno, pa preseći bre sine kolonu da staviš prečegu. Ja kad sam prvi na semaforu, treba levo uslovno, stanem, zaustavim na bezobrazu u celu kolonu sa pravom prvenstva prolaza. Jel, trebaš da si lojalan prema onima koji su iza tebe. Ako ti čekaš, sve propustiš, pa ti sam prođeš na zeleno. Ostaju ljudi u crvenom, nije ferno. Mislim, drugačiju ja ideologiju i drugačiju neku šifru imam u glavi za vožnju. Svu se snađem, svu se popnem, svu se provučem. Mnogo puta budem drzak u tome, neverovatan ili ti lud, ali jednostavno taka mi je priroda da se po inteligenciji, po nekom defaultu odmah snađem u prostoru i u brzini, samo dodam ili smanjim gas i nađem neko rešenje. Reci mi, da li su se generacije nekako promenile, pošto sad, slušajući tebe, izvini, samo ću tamo što nikako, da ti dobar to. Jesu. Dobar. Zato što, recimo, generacije, evo tvoje, su možda i više ludovali i divljale nego moje generacije, ali opet ono, kad se sad, ne znam, prođe neko naranđasto, okači snima, kodma je to izlazi na dnevnik, kodma je to ludilo. Znaš šta, vaša generacija je, nažalost, više stradala od naš u tim automobilima. Jer su jači automobili, jesu sigurniji, ali su mnogo jače mašine. Mi smo imali neke buđevine kojima smo znali jednostavno limit. Ovdje sada klinac kad uzme, poput vas, mašinčinu, on je ni svestan koliko ona može da ide, a još je nesvesniji koliko ne može da stane kad treba da stane i na koji način. On, na primjer, čita po internetu, gleda ovo, sluša ovo i onda kaže, ma ukrotiću je ja, mašina je mašina, ona jednostavno ako izgubi kontrolu, ona kontroliše situaciju, ne kontroliše je čovjek. Jer kažu, preko 160 mašina kontroliše sve u njoj. A ne mi. Mi možemo samo da spustimo gas, da pratimo propisno znake i pravila, ali kad to zapostavimo, možemo da očekujemo sve i svašta. To jeste, slažem se sa tobom. Da se možda prebacim opet na onu prvu temu. Opa, bate. Je li bilo ovo tvoje vreme? Viš ti to, na kacigi. Svetlo, pozadi, treperujuće ovo štop svetlo, stajao, ja rekao Marsova. Ja ga svo vreme pratim i šume,
Kažem, ovaj je došao da likvidira mene, srećom, ovi moji su gore, ali ovaj, rekao, šta je ovo, je, ovo je katastrofa, rekao. Reci mi iskreno, tvoje zapažanje, da li su se bolje automobili vozili 90-ih ili danas? Što se tiče retro i oldtimera ili ti onih pravi remake mašina, mi smo vozili bolja i ostala su bolja. Bolja sećanja na neke mašine u jednom dobu kad je bilo ni gore ni dole, a bili su onako vezane, svaka mašina imala svoju priču. Sada, kad vidiš da u rent-a-caru može da iznajmiš Lamborghini, kad može da iznajmiš Rolls-Royce, Bentley, Jaguara, pa Jaguar je za nas bio misleno imenica, kao ono, Panter, šta je? Ovaj kaže Panter, ne, ovaj kaže Ris, jebote, šta je ovo je? A mi glancamo drugom čoveku tog Jaguara od Messinga i kažemo šta je ovo, čoveč? Kako li ovo ide kad ovakav znak ima? Klinci, znaš? I za nas imali je posebno, znaš, kad vidiš Jaguara, sad ti vidiš Jaguara džipa na semaforu kao da vidiš Kaškaj, kao da vidiš, šta ti ja znam, neki Renault, sve se stopilo. I približno su svi po dizajnu isti. Kad ti vidiš, bre, ej, tada te dođeve Challengere, kad vidiš, kad im čuje zvuk, mi smo znali da sedimo u kafiću. I gledam u ovom pravcu, ide neka dobra mašina. Mi pričamo o njoj, a u pozadini čujemo grmljavinu. I mi, evo ga ovaj 63-ka ili ovo ili ono. Odmah znamo po zvuku, znamo ko može da ga vozi, kako ga vozi, koje boje, koga je dovezo, koliko ga je platio, zašto ga je trampio. El, najviše je bilo trange frange. Dužan si mi pare ili hoćeš pet odela, jedan lanac, ja ti dam to, ti dodaš još 2-3 hiljade maraka. Ja ga vozim, sutradan ga voziš, te evo, ovo je auto uzet, hvala Bogu, ja mislim do nove godine bi trebao da bude mog sina Lazara, da ima sa svojom devojkom, kjera, lagano da se uči. Neću da ga forsiram, mogao sam i kao klinca još da ga napucam mašinama. Jednostavno čuvam svoje čedo, objašnjavam mu da adrenalin skupo košta, da ekstremni sportovi znaju da budeš ekstremno polomljen i da patiš zbog svega toga, tako da ovaj neku edukaciju, neko vaspitanje što se tiče vožnje sam preneo na svog sina kako bi trebalo da bude. Razumem, razumem skroz. Reci mi, da li bi nam sad možda objasnio koja je mašina, rekao si malo, 525 i da, benzina. Ovaj, ne, vidiš, tu vidiš, on ima Jozno QM, on je fantastičan auto. Vozila ga je žena, ste najviše vozili, kaže, sa čerkom 135-140. Najviše? Da. Ja kad sam ga uvatio, kao da nije bio ni ovaj vožen. Tako da sam ga malo, ja, ono što se kaže, razradio. Reci mi, od Nemačke sve te trojke, Mercedes, Audi, BMW, šta najviše preferiraš? Mečka je mečka. Ko jednom sedne u mečku, uvek, ja sam imao i Freiburg peticu, to je čuvena blinda, 560 sel produžena, 65 cm je bila duža od normalne. Presednički od iranskog nekog ambasadora mi je majka kupila ovaj tog Mercedesa u Sarajevu. Ja sam ga imao, imao sam 750 IL blindu isto, ovaj BMW-a, isto je bio jak. Imao sam Land Cruiser Toyota koja je ovdje imala češljeve, četkice ovdje kroz koje si mogao da gurneš pištolj ili automat i da zavrtiš. A ovdje gore je imala klapnu. Otvoriš, to je ovoliko bilo debelo, 12 cm je bilo debela ploča. Praktično kad izađeš kao štit na tenku i odatle si mogu da gruvaš od ozgore, ali blinda. To su mi tri najomiljenije blinde koje sam imao.
I kada me ljudi pitaju koja ti je najbolja bila, ja opet kažem Land Cruiser zato što je ogromna, što je komforna, što je moglo 12 ljudi u njoj da sedi i da se, znaš šta je ono. Imao sam ja i Escalade. Kad je lako? Da, sa šifrom ovdje mog rođenja je bila ovdje ovako, je imala šifru, pa smo jednom smo bili, to je bilo 3 sedišta, to je bio haos. A reci mi kako komentarišeš sad vozila naše policije, da li mogu da stignu tu omladinu brzo sa ovim trenutnim automobilima? Pa sa ovom skalamerijom koji klinci vidim po gradu da ganjaju, teško, ali znaš kako, policija kao aparat oni imaju ovo, pa se blokira, pa ovo, svaka sada bandera i gradska i međugradska ima ovu kameru, tako da teško i skupo dođe ovaj... Sad nije fair borba. Prije u tvoje vrijeme bila fair borba, nije bila kamera i to, a sad... Mi smo tada kidali obične radare, one ručne. Prođemo sa preko 220, radar može da baci. Znači, raspadne se. E sada ovo su sada mašine i policija ima. Naprimjer, evo ja gledam policiju u Njemačkoj. Ne postoji mašina na svetu koja nešto znači u svetu, ajde da kažem, trkanja ili ti takmičenja u trkama, da oni nemaju kao što naši imaju ove Peugeotiće i Punte. Znači, sećam se da sam Ferrarijem išao u autoputem nekih 250-270 i vidim neko mi blic. Ja se premestim u srednju traku, dolaze do mene u Porscheu dva plava, onako, vidim po podlakticama nabildovana Nemca, ono, obrijan, izbrijan. Pogledaše me ovako, klimnuše glavom i samo nastaviše se jedno 300 ispred mene. Bio je zeleno-beli policaj, pisalo Porsche. Ja mislim da je GT2 ili tako nešto bilo. To je ono, da kažem, 300.000, 250-300.000 je košto auto. Ali neko da ti blica Ferrariju da se skloniš u srednju traku na ravnom, to je već, ima neku drugu priču. Ja sam čuo sad što će kao da uvedu zakon, da ima neko društvo kao koje voli Eco Green i onda hoće da zabrani, da stavi limit ograničenje brzine tamo gdje nema u Njemačkoj, kao zato što je to sigurnije za okruženje. Kao, evo, ukinut će to bez... Ja ti kažem da će u Njemačkoj to i biti, oni teže tome kao Norveška, Švedska i ovo, svi da budu na hibridu, da svi budu na tom, kao, ajde da kažem, blago ekološkom gorivu, jer tako i treba, drugačije sredinu ne možemo da, niti da kontrolišemo, niti da smanjimo. Zato sam totalno da jednog dana budu sve mašine koje trebaju da budu na jednom mjestu i da se takmiče u nekim drugim sferama, na drugim mjestima i u drugim okvirima. A ne da bude ovako transparentno svuda, da mogu da prave probleme klinci ako već žele taj adrenalinski bit da daju nekome, da ne ginu bez veze po ulicom, nego da imaju to poligoni, da imaju delovi grada, ne može. Pa znaš kako, i na autoputu kad ti piše, druže, neograničen prestanak svih zabrana, pa ga spiči ti 400. Da, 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 da. E sada, kada pogledaš malo 2 i 2, nikako ne ispadne 4 kada ti ideš preko 300 na sat. Nekom mašinom, a klinac si možda si popio, možda si popušio nešto, možda si nešto našmrkao u nos i onda je obavezan zakon da te klince na jedan poseban način ukroti, da kažem, da ne divljaju sa svojim mašinama koje sada ti, eto ti sad kad imaš novac, možeš sebi da priuštiš bilo koju mašinu. Pa evo, pođi od toga. Da svaki jači rentakar možeš da naručiš bilo koje vozilo. I sad zamisli klinac, 18 godina napunio 19, da ličnu kartu, vozačku dozvolu, onu koja je
amaterska, iznajmi auto, poče da divlja, udari ga pesma, udari ga alkohol, splavovi, one pajdare i ovo, i stavi neku mučenicu tamo koja mu se napajdala na vozačko sedište, da joj se dokaže kako je brz, lud i jak. Da. Zakucaju se negde u neku banderu ili negde, ne daj Bože, samo roditelje u crno uviju, ništa drugo od toga nema. Ali ajde kad si ti lud, pa hoće sebe da tako unesrećiš, pa nego najgore je što unesrećiš nekog u kolima ili nekog van kola čiji život ugrožavaš konstantno kad prelaziš u gradskoj vožnji preko 50 ili 40. Razumem skroz. Kristijane, hvala ti puno. Hvala tebi. Bilo mi je zadovoljstvo, stvarno. Želim pre svega da ti poklonim Neon Test stikere, izvoli, molim te. O, bravo, bate, to ćemo dati. Kvalitet najbolji. Da, da, da. Hvala ti puno još jednom.